Dobro veče, Valtere, kako si mi? Dobro veče, Satoshi, dobro ti? Eto, imamo neku zanimljivu temu za danas, šta se dešava sa GameStop akcijom. Trenutno je neka mala pobuna, ako tako želimo da kažemo, nije baš mala, ali dobro, na Twitteru, na fin Twitteru i u svim većim medijama u vezi GameStopa i te akcije. I o tome bih želeo da pričam, malo da objasnimo šta je GameStop. GameStop je malo prodaja za gaming, opremu, diskove itd. Ne znam da li, kako se zovu Srbi, ne znam da imam u Plazi neki ovaj što prodaje te igrice. Ima, ali ne znam da li je došao taj lanac. Inače, GameStop je svetski lanac koji baš upravo prodaje gaming opremu i PC igre, je li tako? Jeste, ali ne znam kako se zvaše beše onaj naš, ali to je u tom smislu. Ne, nije bitno uopšte. Generalno, GameStop upravo radi ono što nas interesuje. Prodaje igara i hardverske opreme za gamere. Dobro, i sada ta akcija bila dosta niska već neko vreme i došla je do nagle... Naglog skoka, hvala ti. 50 puta. Je uvećala vrednost, strašno. Da, i sad malo pričamo zašto i što su sada svi te medije to pratili, mislim, jeste baš naglo skočilo, ali malo opširnije sad krećemo, jel? Vrednost GameStopa, znači kako gledamo akcije kroz historiju, kako se razvijala, GME, što je skraćenica za GameStop na Bersi, je all time high imao, znači vrh kad bila najskuplja 2007. sa $62, pa 2015. 45, bilo palo među vremenu malo pa se digla opet na 45 i od 2015. bila u konstantnom padu do 2020. znači 5 godine i od početka 2020. opet ta situacija je bila malo bolje i počela polako da raste. Kao što znamo, počeo shutdown zbog korone, imali i loše brojevi, već kao već ih prošlih, kako se kaže, nije samo brojevi, nego loše zarade. Rezultate, apsolutno. I ono što je interesantno, ja ću da dodam samo, to je da zahvaljujući prodaji novih game konzola, u stvari izlasku novih game konzola na tržište, počela je potreba za kupovinom diska i naravno zbog ukupne ove situacije sa koronom jednostavno ljudi su imali više vremena i šta će drugo da rade nego su počeli da igraju igrice. I kupovali, što se premećilo, u zaradi online dosta, zatim uskočili ovaj milijarder Ryan Cohn sa 9%, znači kupio 900% GameStop akcija, pa imali, odnosno popisali partnerstvo sa Microsoftom, dok sad u 2021. vrtoglavno porasla akcija i sad ćemo opet... Da, ali ja mislim da to nije realna vrednost, ali dobro, vidjet ćemo i zašto. Okay. Subreddit Wall Street Bets, što je subsite na Redditu, kladi se protiv Wall Streeta, znači malo prodaja protiv velikih, David protiv Golijata, ako tako želimo. Ovi malo prodaje, odnosno useri što su na Redditu, imaju aplikaciju na mobilnom i što sam ovde htio pokažem s ovim slikom, ovo na mobilnom, to je Robinhood ta aplikacija gde može se kupuje akcije, jel? A sa desne, ovo bi bio sad neki business terminal, Bloomberg terminal, kako profesionalci kupuju akcije. I zato, uglavnom su tu bili, su još uvek dva hedge funda velika u toj priči, to je Melvin Capital i Citadel. I oni se tu sada bore. Obični ljudi koji probaju da se obogate ili da nešto zarade. Da. Da, a... Ovde dole, sa desne strane, vidimo GameStop akcija da je porasla sad, ne znam da li beše juče ili danas, kad je taj print screen, ali rastu već neko vreme po 70, po,
posto po nekoliko odsto kako bi došlo došlo do više. Ovo je faktički akcija se menja iz trenutka i iz trenutka, ali ja koliko razumem, ovo je u stvari presek na nekom dnevnom nivou otprilike. Mislim nisu da je dnevni nivou. I znači svakim se... danom po 77% ide na gore, strašno. Pa sad, strašno. Nekad više, nekad manje, ali očigledno je da je baš mnogo. Da, da. Pogotovo kad razmislimo da je počela i kažemo oko 4 dolara, a sad je na 200-300 dolara, mislim, jel? Ko ne bi investirao tako da bi, kako bi znao, ako bi znao da će takva zarada da ispane. Da, kao u onom filmu Kolo sreće. Ok, idemo dalje. Da, jasno je sve ovo. Dobro, i sad moram malo da razumemo kako je to opšte moguće da skoči toliko, i to je bilo moguće putem short squeeze-a. Zašto? Short squeeze se desi kad te Wall Street firme, kao odnosno hedge fundovi, se klade na to da će, mislim to je kockovnica klasična, se klade na to da će ta akcija da padne. I kako se to radi, taj short squeeze, to sam ovde malo opisao, znači to nije klasična prodaja, imam akciju, kupim je, ili imam akciju, prodajem, nego prvo pozajmim akciju, zatim je odmah prodam, i ako cena stvarno padne, kao što sam očekivao, mogu da je kupim opet za jeftinije pare i vratim je brokeru. I šta je sad umeđu vremenom, ta diferenca koja meni ostane, odnosno diferenca meni ostaje na kraju, ako je pala. Ali sad, pošto se Reddit, subreddit useri kladili na to da će oni da uspe da dignu cenu, oni ne mogu da izađu tek tako iz te klade. Jasno, oni su povećali potražnje, ovi su prodali za nisku cenu, smatrajući da će još cena pasti i da će otkupiti za još nižu cenu i naravno da podele između sebe tu razliku. Međutim, ljudi su videli da to ima smisla na Redditu, jer su počeli da komentarišu, da jednostavno pričaju zajedno, i videli su da GameStop, upravo zbog tega online prodaje i tako dalje, i zbog partnerstva sa Microsoftom ima vrednost, počeli su da kupuju. I šta se to desilo? Desilo se odjedanput da cena ide na gore. Velike brokerske kuće su prodale akcije i mislili su da će da zarade, međutim one su uvećale cenu u odnosu na njihovu prodaju, i sada one su morale da nadomeste taj gubitak i počele su da kupuju. I ono kao ono što svi znamo, stvorila se opet još veća potražnja i akcije su maltene duplirale svoju vrednost. E sad, to je vrlo interesantna stvar. Neki su zaradili, neki su izgubili, međutim, tu se javljaju drugi problemi. Je li tako? Da, mislim, oni su morali za skuplju cenu da kupe to što su prodali, pošto nije njihovo, i kako bi to mogli da vrate, što su pozajmili, morali su da kupe opet te akcije, što opet dovelo do toga da je akcija rasla, i što je opet u koristu tih Reddit usera. Jasno, opet su ljudi još više zaradili. Da. Ali, naravno, lepo si rekao, David protiv Golijata, i dešava se šta? Svi finanski portali prvo to objavili, i šta se dešava, čisto da znamo, nije sad nešto što samo ja i ti ovde pričamo, nego Yahoo Finance, Financial Times, Bloomberg, to je u Americi i u Švajcarskoj, mislim, ovde na svim finansijskim portalima, hoću da kažem, velika tema šta se tu dešava sa tim akcijama koji su na tom subredditu. Ova dva velika hedge funda trebali nova likvidnost i kako bi uopšte izašli iz tog problema. Pošto su se kladili na pogrešnu stranu, umesto da je padne akcija, ovi su uspjeli da je podignu akciju, da je poskupe akciju, i sa tim su oni ušli u problem i nisu mogli se da zarade, nego su još upali u dug. Kako su... 2,75 milijardi dolara da su morali da nadomeste. Interesantno, pa zato je Elon Musk rekao GameStop, da... Mislim, generalno, svi vole kada slabiji pobeđuju, a kada, kada jači gube, jer na neki način to i jeste ono ravnopravno. Međutim, ima i tu probleme, jer tako? Iako su se svi naradovali, desilo se nešto drugo, još gore. Ovo, mislim, samo teo pokažem sa ovim Reddit, odnosno Twitter postima, da su se bitni, veliki, važni ljudi umešali, to kao Elon Musk.
je ovaj Chamath Palihapitiya, isto jedan milijarder i poznat na Twitteru, pošto i on drži neke Bitcoin itd. ima, bio nekad Facebook u ovoj šef grupi sa Mark Zuckerbergom i po tom oni malo poznati i kupili i oni isto, odnosno barem sigurno ovaj Chamath bocom YOLO calls on GME, znači kupio akcije u nekom trenutku, mada posle, pošto je već video to je riskantno, javio na televiziji da je prodao i dao nekoj fondaciji za, nemam pojma, spas pa da, životinje, zašta. Ja mislim da je po zakonima zabranjena takva veštačko podizanje vrednosti akcija. Da, i tu sad počinje zanimljiva priča, pošto oni pozirali prodaje na New York Stock Exchange-u, znači na Bersi u New Yorku, pošto su umešali dosta bitni ljudi, zvali naravno, slušajte, ovde se nešto dešava što nije fair. A sa druge strane, Elon Musk i slični ljudi, kao ovaj Chamath itd., sad ćete vidimo još nekoliko, se žale, pošto mislim, oni, ovaj Citadel i ovi hedge fundovi koji su uopšte ušli u taj short squeeze, morali su da budu svesni toga koji rizik nosi to, jel? Pošto ako se kladiš da će nešto padne i ono raste, onda ima ono si u gubitku, to je logično, jel? Tako da nije mnogo fair. I vidim ovde na ovaj print screen sa leve strane kako jedan Twitter user nakačio na internetu kako su čak ovaj Robinhood app njih naterao da prodaju te akcije, znači nisu oni to ni hteli da prodaju, ima ovaj market sell GameStop i on sad htio to da prekine i sad kao ne može da prekineš tu prodaju pošto je tvoj account na riziku inače. Znači jasno, ovo je opet David Goliath priča, jel? Jeste, šta se desilo? Po meni to generalno dokazuje da postoje, da smo svi mi kao jednaki. Pred zakonom, ali neki su jednakiji od drugih. Da, opet, jesu. Ja imam više para i ja sam sad počeo da gubim, ja ću da kažem, znaš šta, nema veze sad, pošto ja ne dobijam, ne važe ta pravila sad, važe druga pravila i tako dalje. Jeste, i to se saznalo da je Citadel čak jedan veliki bitni investor bio za Robin Hood dok se oni počeli da rade, tako da ovo tu ima verovatno neke veze između njima. Ali dobro, imate još neke kombinacije. Samo otkriva, koliko ja razumijem, samo se sve više i više otkriva u suštini kakva je ta pozadina čitave ekonomije svetske. Dobro, ovde neki primjer isto sa Twittera, američka elita u pobuni, mislim nije to sam naravno predsjednik Biden, nego druge poznate osobe u Americi, kao Alexandra Ocasio-Cortez, koja je congresswoman iz New Yorka, jel u tom delu Amerike gde se to najviše dešava, pošto to New Yorkski stock exchange, i ona se žali, jel, što se sad blokirali kupovanje tog, i piše, jel, Robinhood appu, kupovanje te akcije, kad je, jel, to deo igre, ili odnosno te klade. I Elon Musk se tu isto slaže, to vidimo, i vidimo Dave'a Portnoy, koji je isto tako jedan fin Twitter influencer koji se žali, slušajte, ovo nije tako kako igra treba da funkcioniše, da oni bitni, jel, hedge fundovi samo pozovu. Jasno, vidi se po njegovoj slici koliko je zadovoljan, da, i srećan. Da, i bio posle na televizoru, video sam ono, da li na CNBC ili CNN, nemam pojma, kako se žali, jel, i da ne veruje da su morali da pozirali, pošto pozirali prodaju, odnosno. To je zakonom zabranjeno, znači jednostavno berza se otvara u toliko i toliko sati i zatvara se u toliko i toliko sati. I za vreme trajanja open tog sata, koliko ja znam. Može se pozirati, nije to problem, nego žale se na to, znaš kad se nešto eksponencijalno raste, onda smeju da pozire, nego žale se na to što poziraju tad kad zaradio mali, a ne kad bi zaradio hedge fund, niko ne bi se ni žalio, niko ne bi ništa ni pozirao kad ide u supurnu stravcu. Znači ako bi GameStop stvarno izgubio od, nemam pojma, tih $4, pao na $2, niko ne bi ništa ni rekao, jel? A ipak je 50% pao, jel?
Da. Oprilike tako. I sad šta uz to naravno danas išlo, Elon Musk je promenio svoj Twitter opis na Bitcoin, kao što je CEO Twitter već davno radio, ovaj Reddit osnivač Reddita, stavili je Bitcoin kao logo, mada samo koliko ja znam je Elon Musk tu novo se umešao, a što Bitcoin, zato što je, niko ne može da ga kontroliše, ne može niko da ga manipuliše, pošto Bitcoina ne zanima da li je to neki bogataš ili neki koji nema pare, nema emocije, to je samo program i kod, i za to je jasno, DeFi važan. Da, i on predstavlja u stvari slobodu, u da. Pravom smislu reći. Znači, jednostavno sve vredi onoliko koliko stvarno vredi. A ne kako neko drugi kaže ili kako neki drugi... Pa da, nema niko da pozove nekog CIO ili neku organizaciju, slušaj, sad se malo ugasi neko vreme dok se situacija smiri, jel? Ili štampaj, kao što smo pričali. Da, ili štampaj, pare ili šta već. Dobro, šta smo na kraju naučili, dalje pratimo, dalje je zanimljivo šta se dešava s ovim akcijama koji su na subredditu Wall Street Bets, GME, AMC itd. Čini mi se da će Wall Street u buduće više paziti šta mali investori rade, pošto mali, iako svako od tih malih momaka koji su na mobilni daju po 10 i 100 dolara i oni u sumi imaju na kraju više nego vi veliki koji daju nekoliko miliona, ako ne čak i milijarde, mada ne verujem da se daju dali milijarde, ali sigurno nekoliko miliona. Da, mislim, realno GameStop naravno ne vredi toliko pare, mislim, to nema smisla, nikad nije ni bio na 200-300 dolara, nego maksimalno na 60 u nekom trenutku, 2007 smo bešo rekli. Da. I u buduće će, naravno, ovi veliki playeri da prate više šta se dešava na ovim društvenim mrežama, kao što je taj subreddit Twitter bet, Wall Street Bets, i mislim najvažnije da je DeFi važan, ali za mene nije DeFi sad isključivo Bitcoin u tom smislu, ako mene pitate. Da će generalno nakon ovoga, ako stvarno to zaživi, ako se podigne neki glas malih ljudi, doprineti tome da će oni više da obraćaju pažnju na ispravnost svega toga, jer generalno prosti ljudi se ne bave berzom. Misle da je to za njih nešto komplikovano i nedostižno. Sa novim internet tehnologijama postalo je dostižno, jer informacije se lakše distribuiraju, dele, ne moraš da budeš u tom zatvorenom krugu gde svi pričaju šta i kako, ili da budeš prisutan u Njujorku, nego možeš iz fotelje da gledaš. I naravno sa aplikacijom poput Robinhooda ljudi mogu i sami da kupuju od kuće, sa posla, bilo gde akcije i da prate kako se razvija tržište. Tako da je ovo jedan dobar pokazatelj da informacijne tehnologije u stvari doprinose na neki način jednakosti ljudi i da neke ispravljaju. Nije samo više za elitu, nego može maltene svako da učestvuje, mada ne znam koliko je za Balkan to tačno, pošto znam da eToro ima slične mogućnosti, ali nisam, Robinhood mislim da nema u Evropi, ali ima neke alternative, ne bi ni znao sa tačno baš i koje. Dobro, ništa, sve u svemu, dobra priča i poučna priča. Hvala ti, Valtere, na druženju, čujemo se i drugi put. Važi, pozdrav svima i zalajkujte nas. To, stavite neki komentar, like, thumbs up, ring the bell. Tra la la. Hvala puno, vidimo se.